danas sam odlučio da izazovem Impeta u Matchmasters igrici, znači ljudi moji, pare su tu kao što vidite i sami, igrica je tu, a gdje si ti Impe, kako jesi, dobar? Ja sam tu, lajkujte ovaj video, tako tu je Matchmasters, braćo, moja, dobro došli, lajkujte video. Znači, lajkujte video, obavezno i lupte taj subscribe, također odmah na početku da kažem da imate paket dobrodošlice dole u opisu ovog videa, to jeste preko linka ili jednostavno preko QR koda u desnom uglu. Znači, ovako, na samom početku imamo ovdje neke modove, imamo random studio, onda imamo neke gljive, ovo ono, i imamo neke boje, razumiješ? Znači, šta ćemo mi, hoćemo random da igramo, a? Slušaj me ovako, mi ćemo da igramo random. Igrat ćemo, ovaj, objasniti ljudima kako ćeš ti sad mene ovo, znači, da izazoveš ovdje. Kad uđete ovamo u Matchmastersu, znači odmah klimate ovaj paketi, znači logično, znači imate tu. Nemojte to da zaboravite. Znači nemojte ja. Da zaboravite. Evo ja klimo ovaj, jesi klimo, ja nisam, ja što sam klimat nego, kasnije. E sad, kako dobio. Da vi krijetate, znači da igrate sa svojim prijateljima, jer ovo je PvP igrica u kojoj se možete da borite protiv tako pravih je. Ljudi jedan na jedan. Znači proto jednostavno. Znači igrač protiv igrača. Odete ovdje, odete on onda private i idete ovdje friendly challenge, znači create, ajmo da napravimo. E sad mi igramo danas Diamond Booster, kao što vidite i sami. Diamond Booster biramo, znači. Pa znači samo Diamond Boostere i to je to. Evo ja ću da uzmem, znači, ovaj gadget i kucaj kod Impe. Halo. Kucam. 76. 76. 310. 310. I evo nas ljudi, Impe je tu, znači partija po... Jao Impe, jel realno da smo isti booster uzeli, samo mi reš. Lažeš da znači, smo isti ja meduzu, ne vjerujem, brate, ja ne vjerujem. E, čekaj, da vidimo, ja sam prvi na potezu, znači ja ovdje bukvalno ništa ne vidim. Ako ti vidiš, reci mi, aha, vidiš, ali vidiš, ne govoriš. Ovdje je ekstra pravilo, ja reci. Zanimljivo, da sakupljamo da. Ove čestove i tako dobijamo tako energiju. Tako je ljudi, znači evo ovdje vidite pravilo koje je, znači laganini, moramo čestove da sakupljamo i da dobijemo energiju čim prije, šta tim bolje, pa tako je. Opa, idem Impe ovo. Odmah neki gromovi, nešto. Šta sam ja ovo uradio? Nisi ništa, ja mislim. Halo, ti yeah. se zezno debelo, a možda i nisi. Ajmo. Op, dobar, bomba, op. Brate, opa, sad vidiš. Opa, cupa, vidi, evo idem odmah dobar, da aktiviramo dobar, to je to, ali sam zato iskoristio sve, razumiješ, ali nema pa mezi. Dobra, ja, ali zato si dobio poena, iskreno, po koliko imam, puno, pa dobro, nisam iskreno neka puno, sad razlika, pa sad ovu, i otis, još na potezu. Završaj međede, jedan međetski, joj ljudi moji, ja stvarno ovdje baš ništa ne vidim, znači moram da se koncentrišim, ajde uzijet ćemo ovu jednu bombicu i bacit ćemo bombicu, je tu, dobra je bombica, znači, ide bombica, bombica kida, ovaj, kasnije ćemo da vam pokažemo ljudi gdje se ovo sve mijenja, kako ovo ono, evo ga ekstra tako move, tako. To je to, buraz. Znači super, i sad, sretan, ide ovo, što sam sretan brat, pazi ovo, još jedan ekstra move, i da li imam još nešto, evo imam ovo, bam, odlično brate, pa sad ovo, znači imam booster, imam booster ljudi me. Moji spreman, znači booster. Ništa se ne skirajte, ajde lagano Impe, ajde ja, sad ti na potezu, dobro, samo ja, lagano, blizu sam ali vidi, odmah da ti kažem, kako je tek druga runda, mi poprilično imamo dosta poena, to je bitno, znači to je bitno, ajde da vidimo, ajde rad bilo što Impe, gledaj šta je crveni buraz, to je to, op. Bravo, ništa, bravo. Ja ali dobro, uradio, blizu si ekstra muva, ali zato ja koristim, znači booster, i to je to, mislim, hoću da kažem, ti si bio blizu moja mila, butera. Ima da izgubim sad tekak. Ovo Impe, bam, joj, idu konjići životom, znači ja odlično. Ja nisam konjići. Samo lagano, brate, samo lagano i evo što je najgori, evo ga ponovo, dobro. Znači moraju samo dobro da se postavi, evo, ekstra move. Evo, brate moj. Ma gotovo, ja sam budi izgubio. Evo, buraz, idemo opet activate, znači odoše, idemo pare, samo ljudi, jako. Moj. Pare su tu, mislim, pare će meni da idu polako, Impe. Brate, kako ne možeš? Ma kako ne možeš? Pa kako ne možeš? Eto, nisam više htio. Realno mogao sam opet, znači booster da aktiviram, ali nisam. Čekaj, šta mi imamo? Imamo kakav ekstra move. Hajde vidi, probaj. Možda ovako. E, realno dobra taktika. Ajde, sad imaš sad booster. Znači sad imaš booster, ide hobotnica imam životom. Imam gdje ovih pijunčića. Dobro, ovih konjića, gdje su? Odlično, evo, eto, ovdje jedan može. Dobar. Dobro. Znači sve zavisi, vidiš. Mi smo odabrali isti booster bukvalno. Dobro. Opet si bolj...
radi. Ništa se ne skira, idi odma booster, novi ljudi moji, novi, da, i sad će opet ovi konjić da se pojavi, ajmo. Gledaj ti, molim te. Ovo, gledaj plavi, gledaj svega, ona sad će, sad će ovo novo čudo. Možda ima, ko zna, vidjet ćemo. Jel to, brate? Ako dođe neki ekstra mučić, ovo ono, vidjet ćemo. I jao, brate, što je najgori, ja ovdje ništa nema, ne vidim. A, nema, nema konjića, ne vidim, ali zato ako bi ovo uradio, i jao, trebao sam po konjima udariti. Ne veze, nisam se zeznuo, brate, super je ovo. I aktivirao sam opet booster. Ne vezi, daj mi samo jedan konjić. Op, gdje, imam nema, šta? Nema, što je najgori, stvarno nema. Odlično. Znači, sad sam se zezno. Što najgori, nemam ga nija. Nije velika razlika, brate. Nije velika razlika, jesi ti normalan. Znači, deci pojena, brate, realno možeš ti. Daj, ajde, badre, ajde, full concentration, jel tako, ljudi moji, tako je, lajkujte video, ekstra move, gledaj sad ovu. I sve će 10 timpe dobio. Sad kad dobiješ da booster, gledaj sad ovu, ajde. Ajde, vrijeme, ovo. Samo što nije isteklo. Nema, znači, brat. To je dobro, nema. Znači nema, vidite ljudi, on spaja ove crvene i ja ove plave, ove zezancije. Ja, nisam uspio crveno sklopiti. E sad, znači, ajmo sklopit. Ovo, dobar, onda idemo sljedeći potez, završavaj, nema poteza. To je gotovo. E, da vidimo sad da li mogu nije gotovo, impe, da li ajmo mogu da jedan. Se vratim, ha? Znači, pazi, ne znam šta bi te rekao. Dobar, ajde da vidimo, ima li šta? Bukvalno ti trebaju, crveni, znači, ne. Samo dvije crvene i to je to, možda da okrene ljudi moji ovu partiju. Ali ja ne vidim, moguće. Znači, ajde spajaj nešto. Ajmo ovo, nema. Dobar, ljudi, pobjeda je tu, ajde. Odlično, ne, super, ja sam zadovoljan, znači, logično, 1-0 za mene. Ajmo sad dalje, znači, sad sam izašao impen, ja nisam ti odmah na rimeć. Izgubljenom ljudi, to što ona nije rekao, ja sa kažeš? Svakom izgubljenom gubim 300 eura, tako da ovo dobro si. E sad, ljudi, da odaberemo ovdje ove zezancije, ove perkove. Znači, iskreno, ovaj grom je najjači, mislim, jedan od jačih i možda kako što... Ti perkove imaš? Imaš perkove ovamo da izabereš, brat. Gdje je to? Ideš play pa imaš dole na dnu da izabereš. Aha. Koji hoćeš perk. Da vidimo, dajde ja ću uzeti, evo uzet ćemo ove bube da vidimo zašto je to. E sad impe, vraćam se nazad, idemo hajmo opet, gorkod. Znači... private, idemo create, znači jako je jednostavno i odabrat ćemo, ajde sad da odaberemo možda evo ovaj booster, a kod je 77444. Znači 2 7 4. Ja jesu dobar kod, to je to ljudi moji, ajde. To je to, ušao sam. Ljudi, ako ga pobijedim ovu, to je to, braćo, znači ne potrebe za trećom partijom, ajde im. Što ne biram booster, koji iću? Pa odaberi koji god hoćeš, buraz, nemoj mi 3 evo dana vaš. Birat, koji si uzdo? Evo da nisi isti koji ja sam grom uzdo. Ja nisam groma, ja sam opet hobotnica. Hobotnica, tako je, ja dobro. Prvi igram. E sad ti prvi na potezu, međutim vidit ćemo kakvi su ovi moji perkovi. Znači, a i ti si izabro, ti si uzao bombu i uzao sto neka pumpa, ja, šta je to? Ja, nema ništa. Dobro, ovo ne valja. Ja, ovo ne valja, nema ništa. Brate, ja iskreno ne znam što s tobog tiče, šta si uradio, brate? Pa ništa, što nešto najgore. Jo, gura, što je najgore, nemam ni ja ovdje da nešto sad vidim da mogu da uradim. A imaš, evo šta vidim, imam, brate? Ja, joj. Aha, evo, može ovo, dobar. I može, šta još može? Ne znam nija šta može, ali ajde da ovo iskoristim. Vidi, on mora iskoristiti. I jao, sam se zeznuo, brate moj. Pa ja ništa ovo nisam uradio. Evo ga ovo, dobro. Dobro, super, ja super, super, ajde. 6-6 trenutni rezultat. Znači, ljudi, malo prije smo u drugu rundu jače ušli, najiskrenije. Jesmo, ali što nešto najgore, loše se postavilo, ne ništa, a ja ću ovaj detonator. Sve zavisi, pazi, realno na početku ovo, to je dobro. Trebao sam ja tu bombicu zadržati, brate moj. Ajde, opet ništa nema. Ništa, jel da? Tu smo greške napravili. Ajde, impe, igraj majmune jedan. Vrijeme te prošlo, impe. Pa ja ne mogu da... Još jedan potez. Još jedan potez. Jao, brate. Dobro je što ti nisi znao, to je bitno. To je bitno, to je najvama. A džaba, ovo što na kraju će se završiti 20-20. Džaba, dobro si rekao. Eto, ne daš više vidjeti crvene, što najgore. Pa nemam crvene, ali zato, tačnije plavi u mom slučaju, ali zato ekstra move imam. I sad radimo, šta radimo, bolan, najgori mi ovo, ništa, idemo ovako. Znači, odmah da imam za boostera. Ostade ti bombica, što ne? Ne, veze, brat. Pa gdje s tim da ispojim? Tim, ajde, spoji. Ajde, sad ćemo vidjeti. Evo. Dobro, realno može, bravo. Bravo. Nije loše, ajmo odmah aktivate, ljudi moji, znači ali nevoljati taj, možda booster. Ja sam zelenu ovu aktivirao, pa i ja mislim da je ovo jedan od opcij. Ekstra move, shoot. Ekstra move. Onda i jao, šta bi ovdje mogao, brate, ništa, idemo ovako da ponovo skupljamo za booster. Idemo opet, ali ovaj put ćemo ovo da aktiviramo. Plave, možda sam trebao bolje žute, realno. Bolja se žute, jer sad ću nestale plave.
Jest, u pravu. Dobro, ne vezi. 64-46. Jo, nadam se, ljudi moji, znači, samo mi ova pobjeda, treba i to je tu. Ajde, dobro. To, ajmo aktivirati. Nemoj impe previše, impe. Ajde. Nemoj, molim te, buraz, halo. Evo, nema ništa, Šone. Dobro je, što ništa, ne, nema, kod, evo. Evo, ima. Ekstra move, pa to mi buraz, reci, ti se ovu pobjedio. Ti se ovu pobjedio, realno imaš da, body booster. Da, naravno. Znači, ovo meni ne odgovara, ljudi moji, ajde, impe. Čekaj, šta ću ovdje, evo. Nemoj ništa. Aha, dobro. Dobro, super, ajmo. Imamo odmah još dvije da runde, druže, joj, ne valja. Odmah, ovo, šut. Gotov sam. Pa da li si gotov, da li nisi, sad ćemo da vidimo, rakete idu životom, dobar. Ali da li ima, sam uz ovaj perk, što ono, ima neki ekstra move, impe, halo. Ma što je najgori, ja nisam u nikakvoj bolji poziciji. 90-90, finalna runda. Ali impe ti ćeš dobro. Da li iko ikad ovo odigrao, nerješeno. Samo, slušaj, ti ako sad ne aktiviraš booster, ja sam na konju. Dobro. Ajde, polako, ljudi. Mogu, evo. Šta je to, brat? I jo, pa ja imam to čudo, daj da iskoristim ja to. Jaba, da vidim zašto meni služi ovo. Ajde još neki jednostavan potet. I evo ovo. Jest jednostavan, mila moja majko, dobro. 115-90. Da vidimo zašto ovo služi, braću. Znači odmah možemo ovako da izaberemo. Gube impe. Isto dobra stvar. Oj, brate, vidi ovo, e. Ne, eto imaš bombu, ja. Evo je bombica, odlično. Znači ovo mi je trebalo i sad imam aktivator. Ma bomba, znači odmah izaberemo opet plavu boju. A što mu reče da ima bomba, ali vidio. Vidio sam ja međede jedan, vidio sam na moj tu. Ljudi, braćo, pobjeda je tu. 2-0, znači impe, hello, koji, evo još ovaj potez. To je to. Imaš sreće ko niko. Znači 149-115. Dobar je rezultat. Pa realno što jest. Uglavnom, braćo moja, znači mi idemo nazad. Ovdje nam ovo izađe, dobro, ništa specijalno. Šta sam htio da kažem? Znači, obavezno downloadujte ovu igru preko linka u opisu videa ili jednostavno, opet kažem, preko QR koda u desnom uglu i uzmite svoj paket dobrodošlice. Ekskluzivan paket dobrodošlice.